Decenije smo u svetu, ali boga mi i kod nas nekako velom tajne obavijeni dokumenti u kojima se navodi postojanje i nekih drugih civilizacija osim naše. I nedavno je svet šokiralo i svedočenje američkog obaveštajca Davida Grusha koji tvrdi da je Pentagon pronašao netaknute vanzemaljske letelice i da poseduje materijal neljudskog porekla, neljudske inteligencije. Pre nekoliko dana, novih 5 snimaka neidentifikovanih letećih objekata objavilo je Ministarstvo odbrane Sjedinjenih američkih država, a koje su zabeležili ratni piloti. I sad, znate šta? Nekako i oni koji misle da ih nema, kažu, e pa čekajte, ovo je sad moguće, ćemo li ikada i na neki način dokučiti istinu ili će ova tema još nekako dugo lebdeti između istine i teorija zavere. Kakve to dokumente poseduje naša država i da li je tačno da ni mi nismo bili pošteđeni izviđačkih izleta dalekih i superiornijih civilizacija? O tome ćemo danas u Uranku da razgovaramo sa pilotima. Stevan Ignjatović i Velibor Vukašinović, dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam mnogo što ste u Hvala Uranku. Hvala vam na pozivu. I Dragan Vujičić, on je novinar Večernjih novosti, autor knjige NLO nad Balkanom. Dobro jutro i dobrodošli. I uvek kada se ovakve teme potegnu, svi kažu, evo ih, ovi teoretičari zavere, nećemo valjda o tome da pričamo, pa ne postoje vanzemaljci. Međutim, znate šta, kad nešto stigne, jer Amerika je ta za koju se tvrdi da je godinama, decenijama skrivala dokumenta o postojanju NLO-a, pa je onda to u poslednjih, recimo, par godina krenulo da se objavljuje. Čak se prave i razni dokumentarci koji se prikazuju i na... Ima i mnogo i mnogo. Ma mnogo, ali ja sad pričam sve o medijima koji nisu neki crni kanali, kako se to ranije sada, već i u konvencionalnim medijima imate mnogo priča o NLO-u. Ali šta je to što se otkrilo pre 5-6 dana? Šta je to što je ovaj Grusha rekao? Gledajte, David Grusha nije rekao ništa što se već nije znalo. Ovo, jedno što je svedočio pred američkim kongresom i prenele su velike medijske stanice, CNN, Fox News. Ovaj serijal ovog otkrivanja, nazovemo ga uslovno otkrivanje, krenuo je 2017. od Luisa Elizonda, koji je bio službenik u CIA i koji je radio. Radio je navodno na tajnom programu praćenja NLO. I on kad se pojavi 2017. sa tom legitimacijom i kada je rekao da moja agencija imala budžet 5,7 miliona evra, meni je tada već to postalo onako malo sumnjivo. Evo sada mi već govorimo o nekim budžetima koji su daleko veći. I sada već ovo što mi sada što vidimo, šta je razlog sveg ovog razotkrivanja? A šta vidimo? Pa mi sada vidimo jednu trku za autoritetom. Danas je, globalizam je takav da istinu treba da odredi neki autoritet. Znači, ko će biti autoritet? Naravno, američki kongres i naravno javlja se onaj ko treba da bude tu, ali to je recimo u ovom slučaju Harvard, fakultet Harvard, Ivy Lab, ta jedna grupacija naučnika koji se pojavili 21. godine sa Harvarda, astrofizičari, to ide paralelno sa slanjem ovoga web teleskopa u sveti. Sada mi već vidimo sada da postoji neki autoritet da se u američkoj državi formiraju agencije sa daleko većim budžetima. Imali smo da se više nije UFO, pa je bio AIT, više nije ni to, nego RRO, tako se zovu, znači bilo su provazdušni fenomeni, pa sad su vazdešno vodeni fenomeni, dakle pošto idu i dole i gore, a novac koji se obezbeđuje za to da to proučavanje sve veće. A ko ga obezbeđuje? Država? Pa država ga obezbeđuje. Država ga obezbeđuje kao što ga obezbeđuju i kao što ga recimo obezbeđuju za Lebov projekat Avrama Leba i neki, to je 50-ak, 60-ak naučnika na Harvardu, dakle doktora nauka. E, oni recimo sada, oni recimo, oni traže bukvalno milijarde. Oni su taj... A šta će im milijarde buje? Da bi istraživali. A šta istražuju? Pa konkretno gledajte, šta istražuju? Jel oni istražuju nešto što je neko sakrio ili istražuju na nekim nedostupnim mestima? Pa konkretno, evo, Avi Leb je otišao sa brodom pre mesec dana, dakle, on je Oumuamua, onaj međugalaktički objekat koji je pao kod Papua Nova Gvineja, dakle, on je već našao svoje, američka država ga poslala sa vojnim brodom, oni su... To je telo koje se kret došlo iz druge galaksije, kret ubrzavalo je i usporavalo za razliku drugih kosmičkih tela. Dakle, jedan deo je pao, njegova teorija glasi da je to vanzemaljski, vangalaktički objekat, da su
da su spustili sonde pre toga i on je otišao sa brodom, sa magnetima i evo, on je našao je navodno neki 50-ak recimo metalnih objekata kao, ajde, nazovimo ih van galaktičkog porekla za koje on, za koje njegova ekipa na Harvardu sumnja da su navodno sonde koji hoće da istražuju i trebaju novac. I dobit će novac za to istraživanje. Ali kažem, mi živimo u svetu globalizma gde zaista autoritet treba da odredi šta je istina, šta nije istina. I onda kažem, to je jedna borba. Ovo o čemu pričamo, to se događa svima nama i to nije ono polje koje recimo mene konkretno interesuje kada je u pitanju priča o NLO. Mene interesuje ono što meni nije jasno, ja do duše nikada nisam svojim očima video, ali pričao sam sa milion ljudi koji su bili svedoci toga. Mene interesuje taj fenomen malo drugačije. Ne želim da ga stavim, da ga spustim u bilo kakvu teoriju, niti želim da ga sputam. Dakle, to je tajna našeg života, ja sam ubeđen u to, tajna života uopšte. Znači, to nije evolucija kao teorija, to nije ni Big Bang, to je nešto potpuno drugo. Postoji neki stvoritelj, postoji neki kosmički zakoni, postoji neki kosmički zakoni. Kaže, upravo taj, recimo, taj teleskop web, ko čita to, preporučujem u Nacionalnoj geografiji da čitaju, je snimio razne interesantne stvari, otprilike da postoji kosmički razum kada se stvara planeta i to je jedna divna teorija i zato to služi. A sada, da li će ovi web reći da, to je to. Recimo sada kad smo imali u Ukrajini, kada su se pojavila te leteći objekti, dakle, oni su se pojavili, su se leteći objekti tamne boje koje upijaju svetlosti, pojavile su se svetle boje, dakle, astrofizičari su iz Kijeva i Vinice, to je 120 km, izašli s tim i sa merenjima svega toga i postavili su teoriju da postoje ti objekti, oni nas nadgledaju, kreću se neverovatnim brzinama, znači, to su ozbiljni ljudi. Avileb je bio taj koji rekao da, oni nemaju pojma, oni ne znaju da mere, kako je moguće da se nešto kreće, a da iza sebe ne ostavlja, recimo, vatreni trag ili vatrenu kuglu, a kreće se 55.000 km, ne znam, na sat. E, to je to. Da, ali, znate šta, mi sve ni u šta ne verujemo dok ne vidimo, je li tako? Ste vi videli nešto? Jesam. Šta ste videli? Jesam, pa video sam i sa zemlje i iz vazduha. Znači, video sam u vazduhoplovnoj bazi Zemunik. Kako ste dugo pilot? Od malih nogu. Da ne kažemo ceo život. Od malih nogu, ali gledajte, recimo da sam počeo da letim sa 16 godina jedrilice, pa sam, a sada imam 71. Gledajte, toliko sam pilot. Ali sam video, znači, kao pilot ratnog vazduhoplovstva u vazduhoplovnoj bazi Zemunik sa zemlje, ne samo ja, nego tri pilota, živi su svi, tri pilota, vraćajući se u vazduhoplovnu bazu Zadar. Video sam na kraju, to je jedan jako dugi put od ulaza u vazduhoplovnu bazu do platforme koja razdvaja dve piste na aerodromu Zemunik. Videli smo veliko užareno telo lelipsastog oblika, koje je onako u daljini iznad borove šume stajalo. A nije kometan, ne? A stajalo? Ne, stajalo, lebdelo je i nas, ove četvorice, to je bila nedelja, veče, otišli smo tamo i našli vojnika beslovesnog, pozvali smo hitnu pomoć, obzirom je to veliki garnizon bio, hitnu pomoć koja ga je odvela, ne znam šta se u nastavku desilo, došao je sebi, valjda. A to je bilo vreme, u stvari, kada se dešavala jedna stvar koja je bila vrlo očigledna. Znači, to je bio neki februar 1975. godine, kada je u više od mesec dana iznad polja gde je delovao 172. puk lovačko-bombarderske avijacije u Podgorici, se 50 minuta nakon početka letenja pojavljivalo u centru tog grupnog letenja noćnog se pojavljivalo to telo, neidentifikovani leteći objekat koji je menjao boje. Menjao boje, ali tačno 50 minuta nakon početka letenja. I čekajte, vi ste tad bili mladić. Ja sam bio pilot ratnog vazduhoplovstva. Da, ali hoću da vam kažem, u naponu snage, videli ste dobro, piloti moraju da vide jako dobro. I pretpostavljam ste to podelili sa nekim nadređenim. Pa nisam imao potrebe da delim, zato što je bila grupa pilota. Na četvorica u istom automobilu. I rekli ste to nekome i počeli ste priču o tome. I šta su vam rekli?
Mislim, je li to neko nekad proverio? Bilo je šale, drugi put u vazduhu negde. Letel sam iz Batajnice za Kraljevo, recimo, takođe kao pilot ratnog vazduhoplovstva. Učinilo mi se, bio je još jedan pilot, Rakočević, koji je kasnije bio flight inženjer. Je li tako što je flight inženjer na Boeingu 727? Kolega Ignjatović je letao taj avion kao kapetan. Znači, videli smo iznad hipodruma, to nam se tako činilo, srebrna stolipsa stotelo, koje je lebdelo iznad hipodruma. Kako smo išli i približavali se avionom tom telu, ono u jednom momentu nestalo, ostavivši samo jedan trag, onako S. Znači, to su direktne stvari. Drugi put sam ga video, sam sam bio u avionu, iznad to pole. To je već treći negde, put. Treći put, je li tako? Treći put. Ali iskustva mojih kolega... Čekajte, su to sva tri puta? Ili ste viđali još? Ne, to su sva tri puta. Bilo je raznoraznih stvari gde čovjek mogu da posumnja, da negde vidi osjećaj nekog satelita u niskoj orbiti i tako dalje, ali ovo je bilo najdirektnije, nešto što se sasvim približilo Zemlji i što je bilo vrlo očigledno. Hteo sam da vam kažem da je to, taj fenomen, recimo to što se dešavalo u Podgorici, u jednoj emisiji koju ja mislim pravio Dragan Vujičić sa generalom Jurjevićem, koji je potom i komandant vazduhoplovstva, u to vreme je bio komandant eskadrile, pa komandant puka 172. u Podgorici. On je pričao o tome šta se sve dešavalo tokom tih mesec dana. Mi smo čak naručili, bila su naručena dva MiG-a 21 iz Batajnice koji su došli u Podgorici, koji su to telo jurili prema Otranskim vratima do pola Jadranskog mora. I u čemu je bio problem? O tome priča i gospodin Kostić, koji je sada profesor na jednom od ovih univerziteta, je tako značajan. On je bio šef radarske postaje. Tu je bio i komandant 11. divizije protivvazdušne odbrane Ismet Kulenović, pilot MiG-a 21. Ustanovili su 7,5 km udaljenosti, to je registrovano, je tako? Ali nisu rakete koje su išle na toplotni izvor, je tako? Ta vrsta raketa u stvari nije mogla bude lansirana, to je priča doktora Kostića, zato što to telo nije imalo nikakvu toplotu. A menjalo je visinu sa 20.000 metara u trenutku do nivoa mora. To su iskustva i američkih pilota sa nosača aviona Nimitz 2004. godine, Underwood, je li tako, o kome piše Buja? Underwood je video i nazvao ih tih tokovima. Taj naziv je ostao za njih, jer je to bila nova generacija radara koja je postavljena na to, to su bili crni jasovi, je li tako, ta ekipa čitava sa broda Nimitz. Oko novih radara, samo tu. Ne, oko novih radara, Van Kerkhoff, ovaj general sada, što je bilo u januaru ove godine, koji je, kada su jurili one balone, kada smo stavili nove radare koji nisu kalibrisani na putničku avijaciju i tako dalje, Bože, šta smo sve vidjeli, ono što nismo vidjeli sa ovim radarima. Znači, to je aktivni šef NORAD-a njihove ovde, te službe za ovo. Oni su morali da kalibrišu, a to bolje znaju da kalibrišu radare, da bi vidjeli taj saobraćaj koji se golimo od kogu. Ali jedno neverovatno iskustvo opisano u knjizi Dragana Vujičića, našeg poznanika, našeg prijatelja koji je bio komandant puka lovačke avijacije u Bihaću, imali smo ih tri, Batajnica, Bihać, Priština i tako dalje, koji je imao jedan let, izviđački let sa Bihaćkog aerodroma, koji je bio čudo, jedan od dva na svetu i tako dalje. Nakon poletanja, znači, Banja Luka je bila probijanje i on je išao prema Bjelovaru. Išao prema Bjelovaru, ušao u oblake, to je za mene najveća senzacija, moram reći, i u probijanju oblaka. Vrlo je debel sloj bio, MiG-on 21, bio okružen svetlošću jedno. Znači, video je da to nisu kabinska svetla, jednostavno i sve vreme kroz oblake su ga ta svetla, on je bio u užarenoj kugli, kako kasnije opisuje, živ je čovek, u užarenoj kugli. Znači, to je bila neka materija koju je neko poslao. Zato što se ona udaljavala i približavala u zavisnosti od toga kako on povećava brzinu i tako dalje. Ali te senzacije su videli kasnije i sa piloti nosača Red Reapers. Ali kako vi to razumete? Šta je to? Ja razumem to kao neku mnogo napredniju civilizaciju od naše civilizacije. Mislim, je li u toj užarenoj lopti neko ili nešto? Ili je to neko ili nešto, ili je mogućnost
te civilizacije koja je daleko ispred nas da pošalje. Jer tu nema nikakvog tela. To što je pukovnik Mihojlović video, nema nikakvog tela, niti direktnog kontakta. Evo, ja razmišljam možda potpuno bez veze, ali kada nekoga hoćete da špijunirate da biste o njemu otkrili više, je li tako? To je razlog posete, ako postoji neko ko nas posećuje, on nas posećuje da bi video ko smo mi, je li tako? Oni imaju različite oblike, taj ko to radi, u stvari je taj entitet koji to radi, ima različite načine da... Ali zato vas pitam, dakle, je li moguće da niko nikada nikoga nije kontaktirao? Njih kontakata zabeleženih nema. Međutim, da vam kažem, na osnovu... Mi smo sve, mislim mi, svako ko je nešto ko tvrdi da to postoji, je to video, ali nije materializovao kontakt. Ali reći ću vam koliko je to ozbiljno. Vi ste pomenuli to svedočenje u Kongresu i relativizovao ga je Dragan Vujičić sada, neposredno pre mene, pre jedno tri godine u Američkom kongresu donet zakon 3905, koji je obavezao, ali to je bilo nakon ovog Luisa Elizonda koji je napustio taj program, znači vođenja računa o svemu tome i otišao jednu privatnu kompaniju koja se u nastavku bavila tim stvarima. Ali tada je doneta odluka da se na svakih šest meseci da postoji grupa za praćenje opasnosti iz Vasione, iz drugog entiteta i tako dalje, koji će Kongresu podnositi izveštaj na svakih šest meseci. Čime? Na osnovu nekih 650 ozbiljnih takvih događaja, je li tako? Znači, to postoji od vajkada. Karakteristično za našu teritoriju, je li tako? 54. godina, 67. godina, 71. godina. I samo bih hteo da kažem, da se te pojave, da se to dešava uvek kada postoji neka krizna situacija. Recimo, 75. godina je godina nakon donošenja Ustava od 74. godine koja se završila krvavim ratom ovde. Jedna izuzetno opasna situacija. To je recimo neka zakonitost koju sam ja uočio. Znam, ali kako ih nije bilo 2008. godine? Bilo ih je, verovatno. Nego niko nije obraćao više baš. Naravno da ih je bilo. Dobro. Šta ste vi videli? Evo ovako. Da kažem prvo ko sam. Kako, valjda svi znamo ko ste. Pa... Ajde, kažite. Evo ovako. Letim 40 godina u saobraćajnoj avijaciji. Leteo sam. Preleteo 17.600.000 kilometara. Proveo na nebu 22.000 sati ili 916 dana. Ako sve to uzmemo... To je skoro tri godine. Pa više od 2,5 godine. Leteo sam i severnim i južnim nebom. I severna polulopta i južna polulopta. Preleteo sam zemlju kao ekvatora 431 put, ovako. Ovako sam preleteo 439 puta. A od severnog do južnog pola 1384 puta. I za sve to vreme provedeno na nebu, ja apsolutno video ništa nisam, sem meteorijskih kiša koje se vide. I video sam svetla aviona koji meni dolaze u susret, i aviona kojima sam ja dolazio u susret. A to je bilo nepisano pravilo nas pilota, gde na velikim visinama, gde su razdvajanja samo na 300 metara u suprotnom, da kada se približimo jedan drugome na 15 sekundi do mimoilaženja, palimo sva svetla, da oni vide mene, da ja vidim njih. Ujedno je to bila i neka vrsta pozdrava. Pozdrava, da. E sad zamislite neke ljude dole, dokone koji sede i gledaju u nebo i vide tako neku svetlost na 10, 12, 13 hiljada metara koja se pali, traje 10, 15 sekundi i gasi se. Navešću vam primer. 99. godine za vreme bombardovanja, kad sam se vratio iz Rumunije od dosade, ne znajući šta ću, izlazio sam ispred zgrade i ajde rekao da pravimo cirkus. Nebo čisto, plavo. Ja stanem i gledam ovako. Dolazi komšija, kao komšija, šta radiš? Reku, gledam onog idiota, vidi ga gore, šta radiš? Jes, kažem. Dobro, bip, bip. Bip, bip. Dolazi treći, šta vas dvojica? Pa gledamo. Skupi se u roku od par minuta, se skupi desetak ljudi koji gledaju ono što ne vide. A ja sam ih naveo na to. E sada, u cijeloj ovoj priči, naša dva izuzetna profesora, doktora, Ducić i Milenković,
oni su se bavili tom pričom, svetlosti, pogotovo noću. Pa kaže ovako, da su svetla elektromagnetne prirode i da su nastala u gornjim slojevima atmosfere, ionosferi, kao posljedica naelektrisanih čestica sa sunca, najviše protona. Vezuje se dalje na čuvenu Blue Book, plavu knjigu koju Amerikanci od 1947. godine finansiraju. I koja prati, je li tako? Koja prati, imala je 12.618 identifikacija nečega. Od toga su samo 701 izveli kao NLO. Ali ne znaju dalje šta je. Pa je onda zaključeno da nema dokaza da su ovi NLO objekti vanzemaljske prirode. I onda se dalje bave proučavanjem psiholozije i psihijatrije. Pa kažu ovako. Viđenja NLO su objašnjena kao subjektivni razlozima posmatrača, kao što sam i ja bio. Psihopatologijom, obmanom i samoobmanom, zabludama, masovnom histerijom i drugim stanjima psihe. Ja mislim, kako vi sada da ubedite nekoga da je od negde nešto došlo, ako imamo dalje podatke, da je prva planeta iz našeg sunčevog sistema ili sazvezđa daleko od nas 4,2 svetlosne godine. Proxima Centaur. Svetlost ide 300.000 km u sekundi. Da bi svetlost ili bilo šta letelo tom brzinom do tamo, treba da prođe 10.000 godina. Ko će sada ili šta da od tamo negde pošalje ovamo negde nešto što će da putuje 10.000 godina? Možda imaju neku drugačiju tehnologiju kojom ne stignu za 10.000 godina, nego... Pa, neka stignu za koliko god hoće. Nego stignu za godinu. Pa ja u tu priču ne verujem. Ali evo ovako. Doneo sam knjigu letačke priče mog pokojnog prijatelja Suada Hamzića, koji je bio vrhunski pilot na MiG-21, koji je bio obavešteni oficir, čak bio i šef te službe. On je u svojoj knjizi opisao da je imao tri susreta sa NLO za vreme njegovih letačkih zadataka. Od toga je dva puta sa borbene dežurne pare, tako zvane, poleteo jedan put iz Bihaća, jedan put iz Pule, sa pratiocem s kojim je bio, leteli su čak do 14.000 metara brzinom od 1,6 maha i to što su oni videli negde, a odnosno oficir za navođenje na vojnom radaru, ih je poslao da vide šta je to, jer oni nisu radarom videli, nego golim okom su videli neko svetlo gore na nebu. I onda mu je ovaj rekao, idi u taj pravac, penji do te visine dokle možeš. I oni su otišli do 14.000 metara brzinom 1,6 maha i kaže, kad su se vratili. Vrlo malo smo popričali, kaže. Jer šta smo imali pričati, ispričali smo se, kaže, u vazduhu, on i njegov pratilac. Nismo ni kolege zamarali time što smo vidjeli i doživjeli. Niko nas zvanično o tome ništa nije pitao. Ni tada, ni kasnije. Čak ni ovaj koji je vizualno golim okom video to svetlo, neki oficir koji je bio na radaru za navođenje. I onda je još imao dva puta susrete sa tajim raznim svetlima. Čak jedan put i noću. Tad je išao do 15.000 metara. I jednostavno nije uspeo da bilo šta uradi. Čekajte, a šta je video svetlo? Video je samo neku svetlost koja jednostavno se pojavila i nestala. I bežala od njega. I negde u nekom pravcu je ta svetlost ili se ugasila ili je pobegla. Jer kako ovde pišu i pričaju svetlost, ko je mogao da izračuna da je to išlo 6.500 km na sat? Ovako. U trenutku kao stojim i sad odjedanput iz mesta 6.500 km. Što vi rekao ste na početku emisije, a ne ostavlja bilo kakvu vrstu traga. Za mene je najkarakterističnija ova izjava Amerikanaca koji prate ovu Blue knjigu i njihovo viđenje, ko to vidi i kako vidi te stvari. Ok, razumem vašu poentu, vrlo je jasna, ali isto tako vas pitam da li mislite da ne postoji ništa što posećuje zemlju, a što mi ne znamo odakle je stiglo. Pa gledajte, ja mogu da mislim i da sam najlepši, najbolji, najpametniji. Sve naj. Pa zato vas ja sam... Ali bio bi glup. Bio bi glup
kad ne bi realno gledao i ko sam sebe ogledalo, a u isto vreme rekao, gledaj, tamo negde nešto, sigurno postoji nešto. Ali to nešto do sada niko nije uspeo ni da registruje, ni da vidi, jer sve se zasniva na pretpostavkama, matematičkim proračunima, astrofizičkim proračunima i ljudima koji su zaljubljenici da gledaju celu noć u teleskope i da u svojoj glavi. Imam kolegu, ja ne znam da se vi sećate, bio je časopis Treće oko. Sećamo se. On je kao pilot pod pseudonimom za svaki taj časopis pisao njegove susrete s koje kakvima na nebu. I za uzvrat dobio je po članku 100 maraka. A nije se susreo ni sa kim? Pa, sa kim je mogao da se susrede? Ja sam u kabini jedan put imao visoko rangiranog sveštenika naše koji je išao za Rusiju. Tad se još moglo uvesti u pilotsku kabinu. I kod Moskve nas je strašno nevremena čekalo. I on je počeo da se krsti i da priziva Boga u pomoć i kaže meni, kapetane, prekrsti se, pozovi Boga u pomoć. Ja kaže, gledaj, Bog nama u ovoj situaciji pomoći neće. Ovde sam ja sada Bog koji rešava ovaj problem u kome smo. Prema tome, svi, ponavljam vam. A možda vam Bog da neku ideju koja će vam pomoći? Gledajte, ideju može da vam da samo vaše iskustvo, vaše znanje, vaša obučenost i, hajde da kažem, neka inventivnost. Da. Ja nisam, i grešio bih dušu kad bih rekao da sam bilo šta video. Slušao sam kolege koji su pričali sve i svašta. Pa da, evo, slušate i sad. Pa slušam i sada, ali gledajte. Svi me možemo u određenom trenutku, ispričao sam vam svoj doživljaj. U sred bela dana sam ubedio 10 ljudi pored sebe da vidim nešto što je na nebu, što ne postoji. Ali dobro, šta, vas dvojica, evo recimo da niste sada u emisiji, vas dvojica sada da razgovarate. Kolega će da veruje u to, ja neću. Pa dobro, ali nije stvar ovde da li ćete vi, pričam da razgovarate vas dvojica, ovde je stvar... Nije da li vi verujete njemu, on je nešto video. Ja ne sporim to. Znači, čovjek nije sigurno slagao. Ne sporim ja. Nisam i sam bio, živi su pilota. Tako je, znači imamo 4 pilota koja su videla. Evo, ja vam kažem ovdje, 3 puta 2, ovdje je 6 pilota na MIG-ovima 21, koji su išli da presreću to. Da, vi hoćete u stvari da kažete da to što su oni videli nije to što oni misle, nego da je to, šta, neka svetlost, prelaminje svetlosti. Pa ja vam kažem, ako profesora dva koja se bave tim istraživanjima, pa čak i treći, znači nisu oni profesori iz poljoprivrede, nego elektrotehnika, geografija i astrofizika. Znači, ako oni tvrde nešto na osnovu raspoložive svetske dokumentacije, na osnovu raznoraznih drugih, da kažem, radova, možda priznatih u svetu ljudi od njih. Ja verujem našim ljudima, verujem toj nauci. Ali verujete ovom Davidu Gruši? Ne. Ne? Ne, evo iz kog razloga. Američki obaveštajac što je izašao sad i rekao... Pa koji obaveštajac govori istinu kad priča ovako? Pred kongresom. Takve, ja ne znam. Nijednog obaveštajca ne znam da govori istinu kad izađe i da priča. Hajmo sad da se vratimo mažno. Zašto možda ovo nije iskorišćeno za dnevnu potrebu u Americi? Hajmo, afera Biden. Hoće da ga slone. Sin osuđen, odnosno ići će da mu se sudi zbog utaje poreza, nelegalno nošenje oružja, droge, primanje mita i tako dalje, i tako dalje. Rat u Ukrajini. Narod Amerike sve više i više negoduje zbog količine para koje Amerika šalje Ukrajini. Ajmo malo da im skrenemo pažnju. Pa čime, šta će nas najviše zanimati tada? A skloni smo, da kažem, verovanjima. Pa pogledajte samo koliko sekti oni imaju. Ajmo da krenemo sa pričom, dolaze vanzemaljci. Pa šta je Orson Welles uradio davnih godina sa onom njegovom emisijom, pa je napravio kaos. Pa što ne bi ovdje bilo nešto u tom smeru? Šta ste htjeli? Ja mu ne verujem. Ja sam hteo jednu drugu stvar da kažem. Ja ne kažem i ne mislim, ali sasvim verujem, recimo, jednoj priči koja je iz 47. godine, gde Admiral Byrd sa 5000 marinaca svim brodovljem, nosačem aviona, Filipininom, čiji je komandant bio Steve ili Stevan Mandarić, je tako, admiral američki,
našeg porekla koji je u nastavcima kasnije u ilustrovnoj politici objavio šta je video. Naime, to je jedna misija koja je krenula na Antarktik. Obzirom da je Antarktik i ranije imao taj, govorilo se o Švaberlendu, imao taj status, je tako jedne teritorije koja je... Dobro, to je ona čuvena priča kada su mu rekli vratite se... Ne, nije vratite se, nego iz mora. Su krenule da izleću trouglaste tvore, je tako, toga se svi mornari sećaju, koji su bili... Tu se desio boj između te flote koju je poveo admiral Byrd, koja je desetkovana u sukobu sa tim entitetima koji su izlazili iz mora i leteli pod jednakom brzinom kroz more, kao što je, znači... Ja hoću da ovo da kažem u stvari, da se čitava stvar može dešavati sa paralelnom civilizacijom koja živi na zemlji. Kako se za taj događaj saznalo? Tako što je najjužnija luka u Čileu, tu je pristala ostatak flote. Je li tako? O tome piše i Dragan Vujičić u ovoj knjizi. Znači, to je dobilo javnost. Su izjavili i rekli da su desetkovani. O tome je general Leonid Ivašov priča. Da su takav susret prema Antarktiku imala i tri ruske podmornice, upravo sa tim entitetima koji su izletali iz mora. Jeste leteli preko Južnog pola? Ne, nisam ni preko Južnog. Ne leti niko? Niko ne leti, jer to je leteti preko jednog i drugog pola. To je mnogo daleko, to je 50 sati treba da se napravi taj krug, da preletite i severni i južni pol. 50 sati i ne znam, to je samo tri leta do sada su napravile aviokompanije. E, sad se sprema jedna da napravi gde će karta biti negde oko 12.000 dolara i imat ćete full tretman za tih 50 sati letenja. Nadaju se da će da to bude mnogo brže. Ali hoću vam reći, ako se sećate, u vašoj jednoj emisiji bio je čovjek, astrolog, koji je ovde vama i meni pričao i doneo kartu koja je sa zastupanjem teorije da je zemlja ravna ploča i da je 32 kontinenta još neotkriveno i da mi nismo uspjeli da otkrijemo, a on ima kartu koja je stara 1200 godina. Ja sam gledao čoveka tad onako, nisam znao šta da mu kažem, samo sam... Ali da zaključimo. Ajde. Pošto ste pisali o tome, istraživali ste, šta, nije sve crno-belo? Jeste vi u sivoj zoni kada je reč o... Ma da vam kažem, čujemo iz ove diskusije, kažem, ovo je sada, u svetu se vodi taj rat za autoritet, kažem, rat, ko je taj što će da odredi šta sme, šta ne sme da se istražuje, koje su teorije dobre, koje nisu, da li verovati svom čulu vida i da li je to taj glavni instrumentar u kome moramo da verujemo ili je u pitanju nešto sasvim drugo. Kažem, ovo je dobro što imamo diskusiju ovde. Naravno da se samo očima ne može odrediti gotovo ništa, kao i ništa u životu, sami znate. Mi smo toliko kvantna bića da mi ništa svojim čulima ne možemo praktično da odredimo do kraja. Ono što možemo da odredimo, to znači da otvorimo ovu priču. Kažem, ja sam prikupio i nastavljam da prikupljam mišljenja iz ono što su videli. I ne samo to. Mi zaista imamo ovoga Gruša i pre toga ovih pilota. Dakle, niz ljudi je to. Kod nas je prvi, recimo, koji je napisao bilo što. To je bio Savo Tekelija, 36. Poznanije, opisanije života 36. Savo Tekelija sedi u vinogradu. Nešto mu se spušta u vinograd, svetlosno, on ide tamo, to nestaje. Dakle, to je Savo Tekelija. 836. prvi srpski pravnik. Ja ga zovem prvi NLO proučavalac na svetu. Najznačajnije, zato što je prvi ostavio to trag kao takav. 1836. 836. opisanje života Sava Tekelije u vinogradu. Ja ne mogu da kažem da je Sava Tekelija video šta je video, nije video, ali Savi Tekelije veruje, kao što veruje. Bio je Charles Fort, čovjek koji je između umre 21. godine, ali od 900. do 921. 40.000 slučajeva je on opisao, išao je svugde. Dakle, on je postao neki način institucija toga i naravno, on je gorko, isto tako gorko bio. Ali samo mi recite za kraj. Dakle, jel mislite da ćemo mi za života saznati... Ne, nećemo. Gledajte, imate dve milije u našem sistemu. A mislite da postoji? Nećemo, naravno da postoji. Pa, po Bogu, šta? Znate koliko bi trebalo da budemo arogantni
I koliko bi mi trebali da budemo puni sebe, da pomislimo da u našoj galaksiji od 2 milijarde planeta, da smo mi najpametniji, da niko ne može doći kod nas, da ne može postoji paralelni svet i da ne može da postoje ništa što nije u našem mozgu. A naša planeta je, ako je vasiona stara 4,5 milijarde godine, mi se nalazimo na ćošku planete, dakle, na našem mlečnom putu, to kažu astronomi koje naravno uvažavam, 2 milijarde planeta koje mogu da budu kao Zemlja. E sada, zamislite sad koji bi taj stepen oholosti i arogancije trebali da imate, kažete, ma nema veze, taj Drake, to je neka formula Francisa Drake, nekog astronoma koji to je računao. Kaže, ma nema veza, ko će biti pametniji od nas? Mi imamo samo takvog jednog, to je Novak Đoković, naravno. Da, mnogo vam hvala na gostovanju i... Ostali ste u dilemi i dalje. Pa dobro, ali naravno, ja mislim, meni je interesantno da je to krenulo... da se nekako, baš ovo i kroz kanale neke koji su zvanični, officially, kroz konvencionalne medije da se priča. Reći ću jednu stvar koja je jako bitna. Znači, da poverimo čitavu stvar nauci. Kada se pojavio Erich von Däniken, jedna grupa naučnika, 15 najznačajnijih naučnika, je pisalo šta misli o tome što je Däniken napisao u sećanju na budućnosti i tako dalje. I oni su ostali podeljeni. Objasnili su sve ovo što i kolega Ignjatović objasnio. Je tako što je objasnio. Däniken je dao odgovor na to. Kada se pojavila ta knjiga Jesu li bogovi bili astronauti, i rekao, ja se potpuno slažem sa vama, ali ajde da vidimo kako bi to mogli da objasnimo. To što mi vidimo i to što masa ljudi vide, jel tako? Ja ne tvrdim da sam u pravu. On je pronašao artefakte, pronašao slike, pronašao zapise. Dobro, razumem vas šta hoćete kažete. Ajde, samo mi recite šta sam video. Ajde, samo mi kažite šta sam video, ajde, otvorim u diskusiju. Desanka Maksimović je bila veliki fan Denikera, putovala je kod njega. Imate to i u njenim beleškama i u jednom intervju je govorila koliko je bila fascinirana svemu tome. Ona je zaključila da je von Däniken poput nje jedan veliki pesnik koji na osnovu tih artefakta stvara jednu novu poeziju. Prilike parafrazirao sam, nije tako, ali Desanka je ipak bila intuitivna, ja mislim, a i Däniken da se pravi intervju, tako da mislim da je on veliki čovjek. Ja se samo plašim da me neko od njih ne ukrade i povede sa sobom misleći... Pošto ste zgodni, jel? Da se vratimo na početak. Na početak, da se vidimo u gledalu, pa da misli da sam protiv od neka. Hvala vam mnogo na dolasku.